Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite novo, prvo ovo nedeljno izdanje emisije Boje grada na televiziji IP kanal. Ja sam Milan Mitić i kao i obično, družit ću se sa vama narednih sat vremena sve do 11 sati. Ponedeljak je 5. februar, meteorolozi kažu da je trenutno u Pirotu 4 stepena, vidjet ćemo kakvo nas vreme očekuje u toku dana, ali i u toku nedelje kažu da će biti promenljivo kao i prethodnih dana, nekako smo svi na to i navikli. Pozivam vas da ostanete sa nama, družimo se do 11 sati, pričamo o različitim aktualnostima iz Pirota, ali i okolnih opština. A ono što ćete videti na samom početku današnjeg druženja je razgovor sa Ljubomirom Stojanovićem, direktorom hidroelektrane Pirot. On je govorio o aktualnostima u hidroelektrani Pirot i o još nekim novinama. Pričat ćemo i sa Goranom Lazarevićem, trenerom fudbalskog kluba Radnički. On dolazi kod nas u goste. Kao i što znate, pretpostavljam, fudbalski klub Radnički pred 15 dana počeo je pripreme za drugi deo sezone Prve lige Srbije, pa ćemo pričati o pripremama, ali i o svim novinama koje dolaze iz ovog kluba. Za vikend smo posetili i manifestaciju Mini Maxi Liga, pričali smo sa Vladicom Tošićem i sa mališanima, pa ćete vidjeti kako protiče i ova manifestacija u Pirotu. Kao što znate, krajem prošle nedelje počela je i Božićna škola sportova. Danas vas vodimo na školu malog fudbala, kluba malog fudbala Pirot. Puno razloga da ostanete narednih sat vremena sa nama, kao i obično, počinjemo muziku. A pre 15 dana počele su pripreme fudbalera fudbalskog kluba Radnički za nastavak drugog dela sezone Prve lige Srbije. O ovoj temi, ali i o svim novim aktuelnostima iz ovog kluba govorimo u narednim minutima. Sa mnom u studiju je trener fudbalskog kluba Radnički, Goran Lazarević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Prvi put sam ovde, prijatno je kod vas u studiju. Prvi put na PIK kanalu, to nam je drago, da vam je prijatno. Evo, da počnemo od ovog što je trenutno najaktuelnije, pripreme su u toku. Kako protiču pripreme, pojačan je taj trenažni proces, da tako kažemo sad? Jeste, počeli smo pre dve nedelje. Prve nedelje smo onako uvodno malo radili da igrače uvedemo u taj neki rad koji sledi. Prošle smo već malo polako pojačavali, uvodili nekad i dva treninga, tako da normalno kako protiču pripreme, rad se intenzivira, mogu da budem zadovoljan, svi rade dobro. Imali smo nekih onako problemčića, verovatno vezanih malo i za terene, za lošu podlogu, gde je nekad tvrdo, nekad bude blato, pao je onaj sneg na početku, ali to su sve propratne stvari neke. Ja samo kažem, nadam se da će da budu svi zdravi. Počeli su ovi virusi, nažalost, i sezona gripa, već nam je Tolić onako već 3 dana ne trenira, ali nadam se da neće da i ostatak ekipe bude zaražen, što kažu, ali u principu kažem, momci dobro rade, ništa tu nije spektakularno, ništa što oni već nisu prolazili, znaju svi da su pripreme normalno i naporne, ali čeka nas onako jedna teška sezona i moramo da se spremimo. Da, evo kad smo se poslednji put videli kada je održana prozivka igrača i na insistiranje novinara, niste želeli da pominjete imena pojačanja Radničkog, tada nije bilo ni zvaničnih pojačanja osim ona dva o kojima smo već pričali, Žrađanin i Stojanovski ako se ne varam. Kakva je sada situacija, ima novih imena u Radničkom? Jeste, ima. Pa ja sam prošli put rekao, zato što sam onako se izleteo u jednom trenutku, jer sam mislio da su neke stvari već bile završene, međutim znate kako to ide, uvek nešto nekom iskrsne, ili bolje, ili povoljnije, ili neko nije zadovoljen možda u tom trenutku nečim što se nudi, i uglavnom zato nisam htio da pričam konkretno o imenima. Sad već mogu da kažem da pored njih dvojice koje ste pomenuli, znači došli su nam golman Stamenković iz Jagodine, došao Jordan Jovanović, bivši igrač Mačve i Šapca i dugogodišnji kapitan Brska iz Borče, igrač Javora, koji ima iza sebe ozbiljnu reputaciju, i poslednji igrač koji je došao je Stefan Petrić. On je došao iz Slavije, istočnog Sarajeva, inače prošao mladinsku školu Čukaričkog,
centralni bek i tako, pojačavamo se polako. Ove nedelje očekujem da ćemo da završimo još dva igrača, da će postati naši članovi, kažem opet neću imenima konkretno, jer nije gotovo, ali smo na dobrom putu da dovedemo jednog sigurno, a za drugog se već lomi onako što se kaže, ali nadam se da ćemo da to uspemo, s obzirom da nam predstoji onako dobra borba za opstanak i povećanje su naravno neophodne. Da, i ozbiljno ste to shvatili, to su sve ozbiljna imena, evo sada čujemo. Pa znate kako, to ćemo vidjeti kad krene, znate, mislim, ja te igrače i poznajem i znam koliko mogu i šta mogu, nikad to ne možeš sigurno da kažeš da će oni da budu, ja se nadam da će biti pojačanje u skladu sa nekim svojim renomeom, ali sam teren je jedina istina, znači nema tu priče, nema laži, znači ono što se pokaže na terenu, to je, ja se nadam da će i ovi igrači naši i mlađi koji smo uveli u ovom prethodnom periodu u prvi tim, da još da nadođu, da eksplodiraju i nadam da će oni da budu ti neki nosioci, da će ovi stariji samo da im pomognu. Kažem vam, ja volim te mlade igrače, volim s njima da radim, vidim da su puni ambicije, želje, volje, došli su na pripreme, maltene spremni, nisu se zapustili, poštovali su program neki rada koji su dobili u pauzi i onda je meni to dovoljno da vidim da je to jedna onako doza ozbiljnosti njihove profesionalnosti prava, pokazuju i meni i sebi i svima nama da žele da uspiju jednog dana i da naprave korak dalje u svoj karijeri. Da, na treninzima smo vidjeli i tamnopute igrače iz Nigerije, kada je za nas govorio i predsjednik kluba, on je pomenuo i neki igrače iz Gane također, ako se ne varam. Kakva je situacija sada sa njima, da li su oni još na treninzima i da li postoje mogućnost da će postati eto i oni? Znate, tri momka koje su bila ovde, oni su otišli, znate kako, to su sve igrači koje dolaze na neku preporuku nečiju i tako dalje, znači to su sve i dobri momci i dobri igrači, imaju određeni kvalitet, ali znate kako je, gde god dođe stranac kao igrač mora da bude bolji od domaćih igrača. Znači, mi smo mogli vrlo lako da njih i registrujemo, da dovedemo i da to sve mi napravimo neku priču kako smo mi doveli strance i da to sve bude medijski ispraćeno i tako dalje, marketinški, međutim to bi bilo onako lažna slika neka, jer objektivno ti igrači nisu bolji u ovom trenutku od igrača koji mi već trenutno imamo. Znači, to je najprostija, najjednostavnija priča. Što bi mi dovodili nekog i zatvarali mesto nekom našem mlađem igraču koji je tog kvaliteta ili bolji, znači taj stranac mora da bude, da kažem, bar za 30% bolji, da pravi razliku da bi ga mi angažovali. Da. Ko sada sigurno više nije u redovima Radničkog? Imamo novi igrača, ali nažalost i neke koji više nisu. Jeste, otišli su Rnić, levi bek naš, otišao je u Bačku, Bačke Palanke, otišli su Matović i Živanović, mi smo i hteli da ih i zadržimo, međutim, prosto njima su istekli ti neki ugovori koji su oni imali do zime, nisu uspeli da se dogovore za neke svoje uslove, ja u to stvarno ne ulazim, ne mogu da kažem zbog čega je to tako bilo, možda je trebalo malo više dobre volje i sa jedne i sa druge strane, ali u principu rastali smo se prijateljski, što kažu, svako je otišao na neku svoju stranu, neko ima ovakvu želju, neku ovakvu ambiciju. Ja kažem, igrač treba i mora da ima ambiciju i želju da igra za taj klub u kojem je trenutno. Znači, ako toga nema i ne postoji, ako traži nešto dalje, a nije trenutno glavom tu gde treba da bude, onda bolje i da nije tu. Tako da, kažem, to su stvarno i dobri momci, dali su neki svoj doprinos u prvom delu, pokazali su da su pravi, ali eto, nažalost, idemo dalje svako svojim putem. Tako je. Predstoji nam dugačka polusezona, svašta može da se desi i svedoci smo prve polusezone koja je, slobodno možemo reći, bila i turbulentna i neočekivana i iznenađujuća u određenim momentima. Šta je ono što vas očekuje u drugoj polusezoni, u stvari šta ćete vi očekivati i čemu ćete težiti? Znate kako, drugi deo je uvijek teži od tog prvog, jer počinje onako borba za opstanak 70% ove lige. Znači, to je, nažalost, najteža liga u ovim našim srpskim uslovima, jer ispada četiri ekipe i onda je, kažem, od petog mesta pa na dole, to je onako svaka utakmica i tenzija i što kažu, na nož i tako dalje, znači ja sam čak i u Savezu tamo
pre ne znam nekoliko vremena pričao da ova liga treba da bude više razvojna za te neke mlade igrače, da ih spremamo za nešto više, da se smanji broj klubova koji ispadaju iz ove lige, jer ti igrači ne mogu ni da se razvijaju kako treba ako non stop imaju neku tenziju, ako je rezultat uvek primaran i ako se samo gleda kako se pobeđuje na bilo koji način, znači da li je to ovakav ili onakav, sportski ili nesportski, i onda se prikrivaju neke stvari koje su onako totalno abnormalne, znači za poimanje sporta. I ovaj, nema tu sreće, nema tu razvoja pravih igrača, zadovoljavamo se nekim eto pukim preživljavanjem u tom stepenu takmičenja, i kad se sve završi super je, eto to se tako desilo. I onda tu ja pričam iz svog nekog sportskog trenerskog ugla, sad kažem, moramo da se prilagođavamo, znači mi moramo da se prilagođavamo, ne treba da budemo naivni, ne treba da budemo na vetrometini, da budemo ostavljeni od svih. Ja bih najviše volio da samo teren odlučuje, da vam kažem iskreno, znači da se mi pitamo na terenu, da to bude sve onako kako treba, sportski i tako dalje. Nadam se da će tako i da bude, znači ne, ništa ja tu ne želim da kažem da će biti negativno, ali iskustvo me je do sad naučilo da ima mnogo tu anomalija nekih koje su stvarno onako nisu uopšte za komentarisanje u nekom ozbiljnom razgovoru sportskom. Tako da kažem, čeka nas jako teška sezona, mi ćemo sebi postaviti neki cilj da ćemo da gledamo protivnika po protivnika, svaku utakmicu pojedinačno, da nećemo se osvrtati unazad, ićemo stalno napred, postavit ćemo sebi neki cilj da budemo tu negdje do 8. 9. mesta, da se ne bavimo opstankom kao opstankom, jer ako to budemo stalno pritiskali, onda tu nema uspeha i nema sreće. Znači ja hoću ovim igračima da usadim taj neki pobednički mentalitet, da veruju u sebe, da izađu svaku utakmicu pobednički, znači da nikog ne respektujemo sa te sportske strane. Svakom protivniku ćemo normalno pružiti dozu poštovanja kako zaslužuju, ali na terenu nećemo nikoga respektovati. Da. Koliko je teško sada krenuti u drugi deo sezone koji kažete da će biti teži, sa potpuno novim igračima koji će sada trenutno da formiraju ekipu? Dobro, to ćemo da vidimo, tek smo počeli da radimo, kako će oni da se prilagode, koliko će da prihvate te neke zahteve, ja se nadam da hoće, to onako su igrači školovani, znači prošli su dosta u svojoj karijeri, nadam se će brzo da se prilagode. Imamo dobru grupu momaka i odavde i tih koji su bili ranije, koji su ih već i prihvatili, vidim da je dobra atmosfera u slačionici, da se i druže, da je to sve normalno, a što se tiče samog terena, to je opet, što kažu, zanatski deo neki, znači ja im stalno pričam da nije samo trening kao trening, da ti dođeš sat i po vremena i da se preznojiš tu, jer to možda uradiš ispred zgrade svoje, znači poenta je da budu fokusirani stalno, da rade to na terenu što radi, da razmišljaju o tome i van terena, znači mora da budu u tom fudbalu 24 sata da bi bili pravi jednog dana. Mi radimo dosta na tim nekim stvarima edukativnim, znači i na analizama nekim video i tako dalje, znači nije to samo puk trening, ali kažem, opet sve zavisi od njih. Ja sam s njima eventualno sat i po ili tri sata dnevno, ostalo znači njihov neki izbor, i pogotovo i mlađi, rekao sam im, znači imate sreću da živite u ovom vremenu gde vam se sve otvara vrlo brzo i vrlo lako, znači samo ste vi bitni u tom smislu da se posvetite, da verujete u to što radite, kvalitet imate, sad kažem sve na vama, ja ću da vam pomognem što je do mene, ali kažem, ako taj igrač nije fokusiran i ne veruje u to što radi i nije posvećen 100% od iskrene, od zdravog života, od svih tih stvari koje nosi današnje vreme, koje nisu sportske, onda tu nema uspeha. Da, pre samog početka prvenstva predstoje i pripremne utakmice, već za vikend. Igramo prvu utakmicu sa Tanaskom Rajićem i posle se nižu tamo već nedelje, to jest sreda, i tako to ide na tri dana. Imat ćemo 7 tih nekih pripremnih utakmica, što mislim da je sasvim dovoljno za proveru tih nekih naših mogućnosti, da vidimo u svakoj utakmici gde smo i šta smo u svakom pogledu, i tehničko-taktičkom i tom nekom kondicionom i tako dalje. Znači ono što je meni bitno, da vidim koliko napredujemo i koliko usvajamo stvari koje radimo na treningu, znači to mi je, zato mi služite utakmice, rezultat kao rezultat tim utakmicama mi ono generalno nije bitan, ali bitan je u smislu samopouzdanja, neke dobre atmosfere, jer uvek kad se pobedi je sigurno bolje nego kad se izgubi, tako da kažem, u svaku od tih utakmica ćemo mi ulaziti
i sa ciljem da gledamo šta smo napravili u odnosu i kakav smo pomak napravili u odnosu na prethodni trening, ali naravno nećemo zanemariti ni taj takmičarski deo, jer za to se spremamo. Naravno, što je svakako jako bitno. Hvala vam puno na ovom gostovanju i puno uspeha u ovom pripremnom periodu i nadam se uspešnom početku sezona u martu. Hvala vam na pozivu. I jedna informacija koja je upravo stigla u našu redakciju iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacije obaveštavaju da zbog radova na otklanjanju uličnog kvara u Jastrebačkoj ulici moguće je zatvaranje vode u terminu od 11 do 13 sati. A u narednim minutima govorimo o hidroelektrani Pirot. Za Pikanal govorio je Ljubomir Stojanović, direktor hidroelektrane Pirot, između ostalog o proizvodnji struje. Gospodin Stojanović, u više puta smo tokom 2017. godine govorili o proizvodnji što se tiče hidroelektrane Pirot, ali evo da rezimiramo 2017. i da vidimo kako ulazimo u 2018. godinu. S obzirom na veoma nepovoljne hidrološke uslove tokom cele prošle godine, osim prvog kvartala, mi smo ostvarili plan prvobitni koji je bio pred nama za prošlu godinu, koji je iznosio 66 miliona kWh i to smo ga ostvarili neposredno pred novu godinu. Dakle, opet napominjem, uz jako nepovoljne hidrološke uslove uspeli smo da ostvarimo plan. To je zasluga ne samo službe za proizvodnju koja se starala o tom, o radu samih agregata, već i o ljudima koji su se starali o ispravnosti i spremnosti agregata za proizvodnju. Inače, celokupna proizvodnja je napravljena iz dotoka. Iako je, opet napominjem, slaba hidrološka godina, to dovoljno govori o isplativosti i rentabilnosti celokupnog ovog projekta. Eto, već u 2018. godini imamo 30 dana iza nas. Kako teče proizvodnja, kakav je dotok vode? Trenutno je dotok vode u skladu sa prosječnim višegodišnjim, iznosi oko 6 kubika u sekundi, a ostvarili smo oko 60% planirane proizvodnje za januar mesec. S obzirom na to da nam je uvek u januaru i u februaru veoma veliki plan zbog špiceva potrošnje. Inače, očekujem da će u narednom periodu ići u skladu sa godišnjom dinamikom plana proizvodnje, s obzirom na očekivane dotoke u akumulaciju. Možemo dakle očekivati stabilnost u elektroenergetskom sistemu što se tiče hidroelektrane Pirot? Što se tiče hidroelektrane Pirot, naravno, elektroenergetski sistem će biti stabilan. Recite mi nešto o planovima za što se tiče investicija i uopšte svemu onome što planirate da radite u ovoj godini. Tokom ove godine planiran je veći remont u trajanju od 60 dana, od sredine septembra do negde sredine novembra. Mi smo planom koji smo radili avgusta meseca prošle godine predvideli sanaciju na statorskom delu generatora G2. Planirali smo određenu sanaciju u dovodnom tunelu za hidroelektranu Pirot, kao i na turbinskoj opremi jednog agregata. Da li će sve to biti realizovano, to će zavisiti u mnogome i od samog sprovođenja javnih nabavki. Što se nas tiče i tehnike, mi smo pripremili sve što je bilo do nas i imamo jasnu sliku kako će to izgledati tokom remonta. Dakle, sredstva su za to odvojena, postoje, bitno je samo kako će se sprovesti do tada nabavke i da li ćemo sve to realizovati u toku ove ili u toku naredne godine. Što se tiče ostalih aktivnosti, redovnih? Ostale aktivnosti su redovne u pogledu redovnog održavanja. Sada je zimski period, pa je aktivnost na terenu, ljudi koji se o tome staraju, malo blaža, ali u svakom slučaju sa početkom lepšeg vremena onda krenu i aktivnosti na održavanju. Mi smo skoro uradili deo asfaltnog puta od brane prema Topolovskoj reci. Planiramo da se u tom delu i još jedan deo od nekih 400-500 metara nastavi, kao i imamo još neke aktivnosti u pogledu zone akumulacije da ostvarimo. Svake godine je aktivnost hidroelektrane Pirot usmerena i ka tome da se u letnjem periodu kompenzacioni bazen 2 ili popularno gradsko kupalište da gradskoj upravi i sportskom centru Pirot na upravljanje.
Sa direktorom sportskog centra Pirot smo već dogovorili aktivnosti u tom pogledu, tako da bismo trebali da mnogo ranije nego što smo to ranije godina činili napravimo ugovor o korišćenju kako bismo mogli da sprovedemo i aktivnosti na pripremi samog bazena i samog kupališnog dela. Opet kažem, već smo dogovorili neke aktivnosti, tako da ćemo izaći u susret sportskom centru Pirot u tom pogledu. A ovog vikenda u Balon hali odigrano je treće i četvrto kolo Minimaxi lige. Naša ekipa u subotu je posetila i ovu manifestaciju. Razgovarali smo sa Vladicom Tošićem, predsjednikom Fudbalskog saveza grada Pirota. Pogledajte. 11. sezona Minimaxi lige u Pirotu, pa eto, recite mi, krenuli ste pre par nedelja, kako protiče, kako ste zadovoljni do sada? Naše veliko zadovoljstvo, preko 200 dece iz Pirotskog okruga, iz Pirota, Dimitrovda, Bele Palanke i Babušnice u 11. sezonu za redom takmiče se u Minimaxi ligi Pirot. Veliko zadovoljstvo i samih roditelja koji subotom i nedeljom su u Balon hali. Sva takmičenja su organizovana u Balon hali, ovaj festivalski deo, on se igra narednih nedelja sve do 10. 11. marta kada smo gosti Bele Palanke, gde se igra završni turnir za prvaka Minimaxi lige grada Pirota. Evo, više puta smo pričali o samom značaju organizacije, da kažemo, ovog događaja i ove manifestacije, pa eto, 11 godina se organizuje i kakva su sada iskustva i zaključci? Upravo zahvaljujući Minimaxi ligi koja obuhvata decu od 7 do 12 godina, mi smo po prvi put dobili ženski fudbalski klub, dobili smo nekoliko izuzetnih školica fudbala, nekoliko trenera koji su kroz edukaciju dece uspjeli da i sami sebe edukuju. Jedno neverovatno bogatstvo i potencijal koji Pirot je stekao, pre svega zahvaljujući Minimaxi ligi. Da podsjetimo samo da su iz Minimaxi lige potekli i prvaci Evrope i sveta Fudbalskog saveza Srbije. Srbija jeste prepoznatljiva u Evropi upravo po projektu Minimaxi lige koji je UEFA također prepoznala, i to je jedna od nagrada UEFA-nih u bazičnom fudbalu, upravo projekat Minimaxi lige koji je jedinstven u Evropi. Grad Pirot je jedan od 27 gradova u Republici Srbiji koji učestvuje u Minimaxi takmičenjima, a naravno pre svega na zadovoljstvo dece i roditelja. Koje su utakmice predviđene za ovaj vikend, evo već smo na pola? Danas. Tako je, danas i sutra se igraju utakmice trećeg kola, danas se igraju utakmice u godištima 2007, 8, 9 i 10. Tu su ekipe Sunrise-a, KMF-a, Radničkog, ekipe ženskog fudbalskog kluba, ekipe iz Babušnice, iz Bele Palanke. Kao što sam rekao, dakle, igra se u Balon hali sve do 10. 11. kada smo gosti igra završni turnir za prvaka Pirota. Andrija, jesi pobedio danas? Da. Tvoja ekipa pobedila. Koja je tvoja ekipa? KMF. Reci mi, koliko dugo treniraš fudbal? 3 godine. 3 godine, i šta si sve naučio? Da driblam. Reci mi, zašto voliš baš fudbal? Pa zato da dajem golove. Jel voliš još neki sport? Da. Koji? Šah. Videli ste mnogo sportskih programa ove zime u Pirotu za mališane, kao i obično. Ne smemo da zaboravimo ni Božićnu školu sportova koja je krajem prošle nedelje počela. Preko 60 sportskih i nesportskih programa za mališane. Mi smo ovog vikenda posetili školu malog fudbala u organizaciji kluba malog fudbala Pirot, pa pogledajte i ovaj prilog. U okviru Božićne škole sportova mališani, ljubitelji fudbala, tradicionalno mogu da pohađaju i besplatan program škole malog fudbala u organizaciji kluba malog fudbala Pirot. Treninzi se odvijaju u Balon hali, a kako je rekao Milan Tošić, sportski direktor kluba, interesovanje je po običaju veliko. Prve časove već pohađa više od 100 mališana koji su raspoređeni po grupama. Bitno je da ih naučimo osnovnim elementima fudbala. Ja kažem, za ovo kratko vreme to neće sigurno dugi proces to, ali trudit ćemo se maksimalno da kroz tih desetak treninga koliko ćemo da odradimo, da deca zavole fudbal, da što više kasnije posle završetka
škole da se opredele za fudbal, da dođu da treniraju, jer to je i cilj ove zimske škole. Mislim da svake godine po desetak novih polaznika imamo mi u školi, ne ostaju samo kod nas, nego idu i sigurno u drugim školama fudbalskim, tako da mi, kažem, trudimo se maksimalno da se posvetimo i ona deca što nisu talentovana, da ih usmerimo, da dolaze, jer mi imamo i takva deca nastavljaju da treniramo, da treniraju i drago mi je što i oni vole da treniraju i žele da napreduju i da se opredele za sport. Da li može da se prepozna talenat kod dece u tih desetak časova? Pa kako ne, znači moje iskustvo, ja kažem, mogu za 5 minuta, prilikom samog trčanja, prvog prijema lopte, može da se vidi normalno ko se razume u fudbal, da to može da vidi pri prvom kontaktu, pri prvom koraku koji igrač istrči. O svojim utiscima govorili su i mališani i možda budući prvotimci kluba malog fudbala Pirot. Aleksa Cvetković, imam 10 godina. Aleksa, ja sam sada čuo da ti nisi iz Pirota, je li tako? Da, ja sam iz Beograda. I evo, posećuješ Božićnu školu već nekoliko godina unazad. Kako ti se dopada? Mnogo mi je lepo. Jel imate ovakve programe u Beogradu slične? Pa nemamo, ja ovako treniram pa ovde dođem za Božić i za leto. Reci mi, da li posećuješ samo školu malog fudbala ili još neke škole u ovom? Pa posećujem još ragbi i već sam išao na stolni tenis, ali više ne. A Bogdan Panić, imam 10 godina. Bogdan, evo danas je prvi put na školi malog fudbala, je tako? Kako ti se dopada? Pa super je, mislio sam da će biti malo zbijeno, ali super. Reci mi, kako je protekao prvi trening, jesi naučio nešto novo? Da. Šta je ono što si naučio? Da uvek treba da se dobacujemo. Reci mi, jel voliš još neki sport pored malog fudbala, koji? Košarku. Gde ćeš ići na zimsku školu košarke? Pa već treniram košarku i vrlo sam dobar. Pirot je grad fudbala, što pokazuje i statistika da je škola malog fudbala jedan od najmasovnijih programa u okviru Božićne škole sportova. Svi zainteresovani učenici ovaj program mogu da posete svakog dana u trajanju škole do 11. februara u Balon hali od 12 do 14 sati. Još nekoliko vesti iz sporta. Odbojkašice Pirota juče su izgubile u meču sa ekipom Kuršumlije na gostujućem terenu rezultatom 3-2 po setovima. Na prvenstvu Srbije za seniore, koje je za vikend održano u atletskoj dvorani u Beogradu, atletski klub Pirot imao je 3 predstavnika, u ženskoj konkurenciji Valentina Milenković, a u muškoj Lazar Živković i Stefan Mijalković. U obe kategorije hodalo se na 3 km. Stefan Mijalković je zauzeo drugo mesto iza olimpijca Vladimira Savanovića. Mladi Lazar Živković je na 400 metara pre kraja trke diskvalifikovan. A rukometašice Pirota odigrale su drugu trening utakmicu u okviru priprema za nastavak prvenstva. Ovog vikenda su one igrale sa ekipom u Jagodini. Susret je završen nerešeno rezultatom 31-31. Najviše golova postigla je Simona Tančić, 9. A mi smo sada stigli i do kraja našeg današnjeg druženja. Na kraju, kao i obično, gledamo vremensku prognozu. Blog servisnih informacija započinjemo izveštajem o vremenu. Iz hidrometeorološke stanice Dimitrovgrad dobili smo obaveštenje da je trenutna izmerena temperatura 4 stepena, relativna vlažnost vazduha 61%, vazdušni pritisak 970 milibara, duva severozapadni vetar brzinom od 3 do 4 metra u sekundi, vidljivost je 20 km. Minimalna temperatura izmerena tokom noći bila je minus 2, maksimalna dnevna juče 10 stepeni. Ekipe hitne medicinske pomoći su za poslednja 24 sata obavila 56 pregleda, od toga je bilo 25 kućnih poseta. Javljali su se uglavnom pacijenti sa povišenim krvnim pritiskom, pacijenti sa povišenom telesnom temperaturom, hronični srčani bolesnici, asmatičari i pacijenti sa manjim povredama.
Iz policijske uprave Pirot obaveštavaju da tokom proteklog vikenda nije bilo saobraćajnih nezgoda na području Pirotskog okruga. A iz elektrodistribucije Pirot obaveštavaju da zbog radova na niskonaponskoj mreži danas će povremeno bez napona biti kupci u gradu i u selima u vremenu od 10.45 do 11.30, deo ulice Dimitrija Tucovića u vremenu od 12.00 do 13.00, deo ulice Srpskih vladara Jovana Cvića i Momčila Milutinovića u vremenu od 14.00 do 15.00, deo ulice Vojvode Momčila i deo sela Gnjilan. U vremenu od 9 do 14.00, deo ulice Milovana Glišića i ulice Đure Daničića. U vremenu od 8 do 15.00, deo sela Izvor. Od 10.30 do 11.30, ulica Trg Republike, Kneza Lazara, deo Beogradske ulice i Save Nemanjića. U vremenu od 11.30 do 12.30, deo ulice Trga Republike, Kneza Lazara, deo Beogradske ulice, Save Nemanjića, Trg Karađorđa i deo Kosovske ulice. I u vremenu od 12.30 do 13.30, deo ulice Aleksa Šantića, Vojvode Stepe, deo Jevrejske i Vuka Pantelića. Poštovani gledalci, bilo bi ovo sve što smo pripremili za ovo prvo ovo nedeljno druženje u okviru emisije Boje grada. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz program televizije Pi kanal, pratite naše informativne emisije dan od 17, 19 i 21 sat. Budite uz naš program. Doviđenja.